baš sad. Pravi citat, super špijun jesmo mi i sada krećemo. Idemo, idemo, naš zadatak tajnom nama baš je zavodno. Idemo, idemo, spasiti svijet za nas je izazov. Idemo, idemo, idemo. Da li te je opeklo? Ne, hladno je. Bežite! Dolazak snežnog čoveka. Da li možete da poverujete kakav nam je kontrolni iz prirodnih nauka dao gospodin Benson? Užas i strahota. Meni je bio lak. Šta je to? Draga Clover, ljubičice su plave, karanfili crveni, voleo bih da u bioskop odemo mi. Ljubavna pisma. Ili pokušaj. Od koga je? Od Darila. Proganja me cele nedelje. Clover, šta to radiš? Ne misliš valjda da bih mogla da izađem sa predsjednikom šahovskog kluba? Zašto da ne? Slučajno više volim momke koji su, znaš, malo više cool. Zdravo, Clover. Jesi li dobila moju poruku? Jesam, nažalost nisam slobodna. Ali nisam ti ni rekao kada planiram da te izvedem. Malo sam prezauzeta do... ne znam kada. Dobro, shvatam. Izgleda da je tačno ono što kažu za tebe. Šta kažu? Da si ledena kraljica. Ledena kraljica? To je smešno. On očigledno ne zna da sam izabrana za misu našce u drugom osnovne. Samu si sebe tako prozvala. Svejedno. Izgleda da je Jerry pokupio fazonu gospodina Bensona. Ne znam šta je gore, iznenadni kontrolni ili iznenadni zadatak. Zdravo, devojke. Kako stojite sa ekobiologijom? Rekla bih mrtva trka. Ovo je ostrvo Fidži. Fidži? Više liči na Aljasku. U poslednje vreme imaju neobične vremenske prilike, uključujući i vulkan koji izbacuje led. Jezivo? Slažem se. A sada se taj fenomen izgleda širi i na druga ekvatorska ostrva. Kao efekat staklene bašte, samo obrnuto. Efekat igloa. Tačno tako. Ako se te anomalije nastave, mogu da unište naš ekološki sistem i konačno i ljudsku rasu. Istragu počinjete na ostrvu Zanzibar, nekadašnjoj tropskoj lokaciji gde se ta čudna pojava trenutno odvija. Predstavit ćete se kao reporteri međunarodne geografije. Super! Dobit ćemo i one male magnetofone. Ne, ali sam vam nabavio lepe olovke. Ovo su super osetljive strelice za uspavljivanje sa 2 punjenja i toplotnim samonavođenjem. Sjajno. A treba će vam i ovo. Polartek parabrani ojačani čelikom, termodinamičke Tempatrol narukvice, laseri u obliku balzama za usta sa ukusom višnje i ove kadne čizme. I jesu gadne. Krzno uopšte nije u modi. A i neće mi se slagati sa grejačima za uši. KADNE, krznene adaptibilne nepropustljive čizme. Klizaljke, strava. Strava! Kupit ću nove grejače za uši. Sve izgleda tako mirno. Kao neka zimska zemlja čuda. Kad je Daril rekao da svi kažu da sam ledena kraljica, šta mislite, na koga je tačno mislio? Na sve iz škole? Vi ste u školi. Ej, zaboravila sam, koji oblaci izazivaju oluje? Kumulusi ili cirusi? Alex, hoćeš li na trenutak zaboraviti taj kontrolni? Pokušavamo da razgovaramo o mom ugledu. Ne govorim o kontrolnom, govorim o onome. Ne bih da ponovo vidim svoj ručak. Šta je to bilo? Grad, moramo da sletimo. Ne mogu, vetar je suviše jak.
Vi, novinari, izgleda stalno tražite opasnost. Tačnije, opasnost uvek pronađe nas. Hvala što ste pristali da nas povedete u obilazak vaše gradonačelništvo. Zovem se Kemba. Šta vi kažete za ove bizarne vremenske uslove, gradonačelniče Kemba? Ako se uskoro nešto ne promeni, Zanzibar više neće biti ostrvo, već ledena santa. Slobodno me citirajte. Onda bi bilo bolje da se što pre bacimo na ovaj zadatak, mislim članak. Imam ideju. Drago mi je da vi, novinari, umete da se prilagodite svakoj situaciji. Kako zalazimo više u kopno, sve je hladnije. To je čudno. Obično je hladnije na obali zbog vetra s okeana. Šteta što bagi za golf nemaju grejanje. Mislim da ću da se razbolim. Upravo si, Clover. Nisi ledena kraljica, već si kraljica drame. Ovo polje s gejzirima je najudaljenija tačka u kopnu i svi turisti žele da ih vide, ali je sad to nemoguće. A mlazevi vodene pare su visoki preko 2 metra. Shvatam šta se ovde događa. Stvarno? Da, razmislite. Led iz vulkana, led iz gejzira, sve dolazi od ozdo. Iz središta zemlje. Ali ja sam mislila da zemlja ima užareno jezgro. Čoveče, baš sam zabrljala na onom kontrolnom. Ne, Alex, u pravu si. U stvari, prema mojim analizama, ovaj komad leda je zapravo parče zaleđene magme. Dakle, nešto ili neko je promenio temperaturu zemljinog jezgra. Tako mi se čini. Sad treba samo da smislimo kako da se spustimo ispod površine zemlje. Ako osposobiš moj bagi za to, bit ću impresioniran. Sam, jesi li dobro? Dobro sam. Postiđeno, ali dobro. Hej, pogledajte ono, sigurno je izašlo kroz gejzir. Liči na nekakvu sintetičku tkaninu. Možda otpornu na promene temperature. Savršeno. Maravica visoke tehnologije. Da li mi se čini ili je ovde sve hladnije? Ne čini ti se. Temperatura je pala za 5 stepeni od kako smo stigle. Moramo da istražimo zemljino jezgro i to brzo. Clover, pozovi Jerrya. Kemba, moramo da popričamo sa našim urednikom, ali ćemo vas pozvati ako nam bude trebalo još nešto za intervju. Vi, novinari, ste baš posvećeni. Javite mi kad izađe članak. Dobar dan, dame. Drago mi je što ste me pozvale. Moram nešto da vam kažem. Plašim se da je situacija postala prilično ozbiljna. Zahlađenje se sad širi sa ekvatora. Temperatura pada širom sveta. Ako ne požurite, zemlju će potpuno prekriti led. Sav život na planeti biće uništen. Onda moramo da siđemo ispod zemljine površine. Najbolje bi bilo spustiti se na dno okeana, pa kroz Marijanski rov. Podmornica vas čeka na plaži. Clover, pokažemo onu tkaninu sa čudnim oznakama koja se iskoristila kao maramicu. Skenirajte je. Pozvaću vas kad budem znao nešto više. Nazdravlje. O ne! Brzo aktivirajte čizme! Opet smo u nevolji! Gledajte, eno je podmornica. Trenutno bi mi prijelo malo pileće supe. Može li mentol bombona? To je sve što imam. Super. Ledeno svež ukus. Ulazimo u rov. Kakva je ono stena ispred nas? Ne znam, ali mislim da smo upravo udarili u nju. Čudno. Ponovo onaj simbol. To mora da je Jerry. Imam informacije o onom uzorku koje ste mi poslale. Oznaka je zaštitni znak naučnika po imenu Dr. Jelly, vrhunskog stručnjaka za globalno zagrevanje. Prošle godine je otišao na odsustvo i već mesecima niko nije čuo ništa o njemu. Baš čudno. Upravo tako. Da, Clover, pi mnogo tečnosti. Izgleda da si malo nazebla. Hvala na savetu.
Devojke, požurite. Budućnost sveta je u vašim rukama. Čoveče, on baš ume da nabije pritisak, zar ne? Šta je to? Mislim da smo napadnute. Pokušava da nas potopi. Šta ćemo sada radimo? Hej, gde je nestao? Mora se ledi. Moramo da požurimo ili će nas mrskati. Gde da požurimo? Ne možemo nikud za ovom ogromnom stenom ispred nas. To su vrata. Hajde, bežimo odavde. Kakvo je ovo mesto? Izgled ume da prevari. Moj komunikator! Ona puca, ona pogađa. Alan, spasi! Hvala, Sam. I šta ćemo sad? Ne znam koliko još mogu da izdržim. Imam visoku temperaturu. Verovatno si najvrelija stvar na našoj planeti. Da nisam ovoliko bolesna, to bih shvatila kao kompliment. Ovaj led baš prija. Izgleda da je doktor Jelly imao pune ruke posla. Sigurno ovo koristi za hlađenje zemlje. Sad samo da otkrijemo kako da obrnemo postupak. Ja to ne bih dirao da sam na vašem mestu. Doktor Jelly? Jedan i jedini. Pretpostavljam da ste došli da spasite svet. Da, otprilike tako nešto. To je baš lepo od vas. Šteta što nećete uspeti. Dozvolite mi da vam predstavim moje asistente za istraživanje. Već smo se upoznali. Nećete se izvući sa ovim, znate? Naprotiv, već sam se izvukao. Ako pogledate monitore, vidjet ćete da je svet prekrio mali hladni talas. Zašto ovo radite? Čitavu karijeru sam posvetio istraživanju štete koju je čovek naneo planeti. Zagađenja, uništavanja ozonskog omotača, prirodnih bogatstava. I shvatio sam da vi, ljudi, to ne zaslužujete. Zato vraćam planetu u ledeno doba. Ali i vi ćete se slediti sa nama. Dirljivo je što misliš na mene, draga. Ali ne brini, imam malo skriveno skrovište u kom ću pregrmeti oluju. Potom, kad sve bude uništeno, daljinskim upravljačem ću obrnuti proces na ovoj napravi i ponovo zagrejati zemlju. Zar nećete biti usamljeni kao jedini preživjeli na planeti? Pa, po prirodi sam usamljenik. Ali sad kad si to spomenula, ne bi mi smetalo malo društva. Igraš li šah? A nije važno, naučit ću te. Momci, dovedite mi plavušu. Liči mi na pravu ledenu kraljicu. Što se vas dve tiče, plašim se da ćete večnost provesti zamrznute ovde, u središtu zemlje. Moramo da požurimo. Za 20 minuta zemlja će biti potpuno zaleđena. Sam! Alex! Pomozite mi! Ovo je ledena atmosfera.
Da, hvala Bogu da imamo balzam laser za usta. Nego šta, usta su mi ozbiljno ispucala. Hajde, moramo da nađemo način da isključimo ovu mašinu. O ne, ni makac. Kao da se zaglavilo, ili tako nešto. Sam, pogledaj, zakasnile smo. Ne smemo da odustanemo. Doktor Geril je rekao da imamo 20 minuta dok se zemlja ne smrzne. Moramo da pronađemo i njega i Clover. A kako misliš da vratimo onu kapsulu? Lepo. Imaš li predstavu kako ovo radi? Možda ti treba nekakav ključ ili tako nešto. Šta se? Programirana je da ode pravo na severni pol. Nadam se da nema obrtanja. U ovakvim kabinama mi je uvek muka. Mislim da imamo veći problem. Sudeći po ovome, led je prekrio izlaz. Da upotrebimo naše lasere. Imam bolju ideju. Drži se čvrsto. Da sam znala da idemo na severni pol, ponela bih spisak novogodišnjih želja. Da, mogla bi da je predaš direktno Deda Mrazu. Ovo je sigurno doktor Džerijevo sklonište. Jesi li dobro? Jesam, samo sam se saplela na ovu gomilu snega. Beži! Mislila sam da je sve sleđeno. Malo je neobavešten. Ništa nije moćnije od olovke. Sad treba da smislimo kako da uđemo. Umeš li da napraviš osmicu? Naravno, a zašto? Šahmat! Opet sam pobedio. Ovo će biti još jedno dugo ledeno doba. Izvinite što vam prekidamo partiju. U redu je, i onako sam gubila. Ne, sve ste upropastile. Zar ne shvatate da ćemo se zalediti ovde? Osim ako ne deaktivirate ledeni zrak. Moje životno delo, to neću učiniti. Hvatajte ih! Šahmat, doktor Jelly. Ne, odbijam da se predam. Imam ga! Zli mali kliconošo, prenela si mi kijevicu. Sad više niko ne može da kaže da si ledena kraljica Clover. Zagrevaš čitavu planetu. Ne! Gledajte to sa vedrije strane. Imaćete dosta vremena da vežbate šah u zatvoru. Baš lepo od Kenda što nam je poslao ove košulje. Nije ni Mario kada sam mu rekla da neće objaviti članak. Bio je toliko srećan što ponovo ima toplo vreme. Eno ga, Daril. Možda ti piše još jednu pesmu. Odmah se vraćam. Kuda ćeš? Da ga pitam da izađemo. Zar nisi rekla da nije dovoljno cool za tebe? Dosta mi je svega što je cool, hladnoći i smrzavanja. Hoću ovog časa da stavim tačku na celu priču o ledenoj kraljici. Zdravo, Darile. Zdravo, Clover. Slušaj, izvini zbog onoga što sam ti rekla pre neki dan. Voljela bih da nekad izađemo zajedno. Izvini, Clover, ali prilično sam zauzet ovih dana.